pobeda Bekamen, to uprkos povredama? Pa, normalno, zadnjih mesec dana malo otežano da treniramo, znači trenažni proces je malo otežan i što se tiče utakmičenja, ali tako, taj broj utakmica igramo sa nekoliko devojaka koje nisu, znači, u mogućnosti da nam pomognu. Normalno, ovaj period, znači, da se igraju te najvažnije utakmice, tako da, znači, bez obzira koji sas, znači, uvijek idemo, znači, da damo maksimum i da odobijemo. Posle teške utakmice i poraza protiv Jagodine, ali tako, znači, ovaj danas pobjeda, znači, nam daje za pravo da verujemo, znači, da nastavimo u tom ritmu. To večiti derbi sa Naisom, kako biste ocenili večerašnju igru? Pa, taj rivalitet Knjaza i Naise da traje izuzetno dugo sad, znači normalno izvori Bekament, ali tako, i te utakmice su uvek zanimljive, bez obzira na kvalitet, znači mislim da smo mi ove godine kvalitetne ekipe, međutim oni iz godine u godinu pokazuju da se bori, to su dve najbolje ekipe, znači od prošlogodišnje prvenstva, ali tako. Današnji utakmica, kada smo zadovoljni, znači to prvom poluvremenu igrom u odbrani, ali tako da smo uspeli, znači da dođemo do visoko rezultati, normalno angažovanje svih devojaka, znači na utakmici došli smo u situaciju da na kraju uzmemo dva boda. Kako biste vi, recimo, ocenili vašu odbranu s obzirom da je odbrana protivničke ekipe malo zakazala? Pa ono što je interesantno, trenutno u ligi ekipa Naise je najbolja odbrana, znači odbrana sa najmanjem broja gola, mi smo uspeli toj ekipi da damo 34 gola. Ono što se tiče naše odbrane dana, znači ima normalno tu i dalje prostora, međutim veliki broj igrača koje trenutno menjamo, tako da kažemo u tim zonskim formacijama, tako ne dovelo da još ima tu prostora da se napreduje, normalno ukoliko podignemo odbranu još više nivo, možda se nadamo još boljim rezultatima. I koji je sledeći protivnik Bekamenta? Pa očekujem sad ekipa Kikinde koja je ove godine, znači normalno sad je treće mesto, mislim, dana ispod nas, tako mi smo drugo mesto, oni su treće, ali tako igramo kod njih, ekipa koja je ove godine igra izuzetno dobro, pošto sam i bio tamo u Kikindi, kao trener, znam, znači, ta ekipa je jedna mlada i poletna ekipa, ali tako sa dosta kvalitetnih igračica, gde očekujem pravi derbi, naravno, koliko odigramo na ovom nivou, nadam se još dva boda. Trener Niške Naise Svetislav Jovanović kaže da je Bekamen pobedio zahvaljujući svom iskustvu. Mi smo pokušali na sve moguće načine da napravimo neku našu igru. Meni je žao što ove sezone ekipa Naisa nema pojedince koje mogu da reše utakmicu, već pokušavamo na neki kolektivan napad da rešimo tu protivničku odbranu. Tako da, kao što ste videli, nismo uspeli da ipak jaču ekipu Bekamenta dobijemo. Takođe primetila sam da, eto, osim što je malo odbrana zakazala, igračice su bile prilično borbene, prilično su dale sve od sebe u igri. Pa ne isu krasi jednostavno ove sezone ta igra u odbrani. Ovo je prva utakmica gde smo mi primili više od 30 golova. Uglavnom smo primili oko 20-ak i jednostavno večeras odbrana nije bila toliko, jesu one da su se borile, ali u ovom trenutku, kao što sam rekao na početku, ekipa Bekamenta je dosta iskusnija, tako da pored Milice, Ilketa, Belke, Marije Petrović, Čake, zaista Naisa trebalo bi mnogo bolje da igra da bi izašla pozitivno. Ako se ne varam, 13. novembra imate utakmicu sa Medicinarom, ako sam dobro videla. Da, u nedelju, tako, nedelje 13. Kako se spremate što se tiče te utakmice? Pa dobro, sigurno da se maksimalno ozbiljno spremamo, jer ekipa Medicinara je pokazala da je dosta dobro i da je posle ekipe Bekamenta druga po jačini, pre svega vođena Anom Radović. Biće izuzetno teško u Nišu, ali naravno mi moramo da dobijemo utakmice ako planiramo da uđemo među četiri ekipe u prvom delu prvenstva.